Šta je, baba? Jesi riješila? Ja vas nije riješila. Šta je ovo? Pa znam, a ne znam, ne znam. Ne znam ja to ništa, dito moj. Čije je to sir, baba, i za koga radiš? Ne znam ništa, svitu moj. Ne radi, ja sam u penziji. Slušaj, baba, nemoj se pravi pametna, jer ako misliš da smo mi caje, panduri, budale, da s nama možeš radi šta te volja, onda si ista koji svi ostali. Ja bi išla kući ako mora već kasnije. Baba, daćeš mi svoj DNA. Stavite mi ovo u centrifugu. U šta? U centrifugu za DNA analizu. A, to? E? Pa nemamo mi to. Nemamo, kako nemamo? Pa ko će to nama dati? Jel? Imamo ništa drugo. Imamo ove dvije zgodne menzure naprijed. Menzure i kutomjer i žutu temperu. To je to. Menzura, kutomjer, žuta tempera. I to je to, jel? To je sve. Manje, više, jel? Imamo lišta. Majke ti mila. A, pa imamo induktorski telefon tu, pa je. Reci ti meni, baba, kako vas ti sa strujom?